vi ste jednom protokolu saradnje između opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije u Pirotu, opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke u Pirotu i policije za Pirot. To je nastavak, da kažem, konsolidacije skupštinske većine, iako vi svi pratite skupštinske zasedanje i znate da je skupštinska većina u Pirotu dosta stabilna. Na prošlom skupštinskom zasedanju su i odbornici opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke u Pirotu bili deo skupštinske većine i neki predlog je da, dakle, cementiramo tu saradnju kroz ovaj protokol. Odnosi se pre svega na ovaj mandat skupštine opštine Pirot, bez obzira koliko on bude trajao. A ako mene budete pitali, ja politiku shvatam donekle i lično, dakle sa ljudima sa kojima sarađujem i van politike, hoću da sarađujem i okolo politike, sa Vidojkom evo sarađujem u punih 10 godina i nadam se da je ovo neka vrsta najave da ćemo mi se razvijati i posle sledećih lokalnih izbora, kad god oni budu bili. I mislim da je ova dobra podloga da tu saradnju sada na neki način ozvaničimo. I ja sam siguran da će ljudi koji ovde sede, i još neki verovatno, ali sigurno koji ovde sede, činiti skupštinsku većinu posle ovih lokalnih izbora. Ja već pričam, posle ovih lokalnih izbora se ne javljaju ove